Na Belom trgu ispred Doma kulture, kao i prve noći, kao što mogli da vidimo, nema nigde nikoga. Maločas smo primetili nekoliko vozila policijske patrole koji patroliraju gradom i kontrolišu. Ovde u strogom centru grada svi kafići su zatvoreni, počev od Baš Čelika, Odeona, Sneča i tako dalje. Dakle, niko ovde ne radi. Nema ljudi. Crveni trg takođe bez prolaznika. Ovde na raskrsnici ulice Save Kovačevića i Kneza Lazara takođe kod solitera potpuno mirno. Nema prolaznika. Za njega ne važi zabrana kretanja, doduše on je u svom dvorištu. Golemi most, početak ulice Nikole Pašića, takođe sve mirno, tek po koji pas lutalica. Potpuno mirno je i u ulici Lava Tolstoja. Malo pre sam primetio još jedno policijsko vozilo. Dakle, kao što se može videti, pripadnici policijske uprave Pirot patroliraju gradom tokom ove noći.